odmah pitanje, zašto je propao ovaj posao veka? Nije još propao. A nije još propao? Bilo je takvih slučajeva. 2021. je LVMH, francuski konglomerat Louis Vuitton, Moet & Hennessy, hteo da kupi Tiffany, američku prodavnicu najluksuznijeg nakita, proslavljenu u filmu Doručak kod Tiffanyja. I oni su stigli otprilike do nekog dogovora da je to oko 16 milijardi dolara. I onda, kako je korona počela sve više da uzima danak, pa čak i u tom luksuznom sloju, onda se francuski partner, kupac, počeo da predomišlja, a onda je Tiffany rekao, a ne, sad ćemo mi da tužimo, pošto je već bio dogovor postignut, a ništa još nije bilo plaćeno. I to je onda trajalo izvesno vreme i na kraju se završilo bez sudskog procesa, ali sa smanjenom cenom. Aha. Tako da moja... Ipak su se dogovorili. A, vi mislite ovaj tvrđenje, tvrdi pazar. Tvrđenje digitalnog pazara. Pa tako je. Eventualno. Ali postoji tu više stvari. Znači, Elon Musk je reklamirao, i to, ali to se zna već duže vremena, da uvek postoji neki procenat lažnih naloga. Mi ih ovde često zovemo botovi. Botovi, da. To ne treba mešati. Botovi mogu da budu ljudi koji nastupaju anonimno, takozvani lažni profili, najčešće tako što ili zagovaraju nešto, nekog podržavaju, lajkuju, retvituju, ili su na suprotnoj strani pa neko kritikuju, najčešće to na ovako vrlo jednostavan, površan način, ali je bitna multiplikacija da se što više raširi. Treba praviti razliku u odnosu na automatske botove koji uopšte ne moraju da budu lažni nalog. Imate, na primjer, Twitter nalog koji javlja za svaki zemljotres u svetu preko 5 stepeni, gde je tačno bio koliko sati i vi počete da pratite taj nalog. Vi znate da tu nema žive osobe, kao što ni kad pratite razne meteorološke izveštaje. Sjetite se nekad onih priča, meteorolog koji je na vrhu planine, pa na minus 30 izađe iz svoje kućice tamo da pročita temperaturu, brzinu vetra, pa se vrati da bi to upisao u neku svesku. Danas je to sve automatizovano. Slično je i sa mnogim Twitter botovima, ali ovde se pre svega misli o lažnim nalozima. Znači, ne o botovima koje ste pomenuli, koji su od nekoga organizovani. Koji su poznati, tu i piše, to je bot koji vas onda izveštava vremenska prognoza, rezultati fudbalskih utakmica, kretanje na berzi. Sve su to sasvim regularni, prihvatljivi botovi. A kažete mi, da li Twitter zna koji su lažni nalozi? Jer ovdje kaže, nisu mu dostavili. Da li oni znaju lažni? Oni se trude. Prema najnovijoj informaciji, to je tek sad procurilo pre neki dana, oni dnevno obrišu milion lažnih naloga. Milion? Milion. Dnevno. Koliko ih ima? Ima ih ukupno preko 300 miliona do 350, kod nas oko 300 hiljada korisnika. Dobro. A oni imaju meru mesečni monetizovani korisnici. Koliko je takvih? To su oni koji stvarno koriste Twitter, koji gledaju reklame, pa će na neko i da kliknu, pa će neko nešto i da kupi i u stvari na tom modelu se zasniva njihov poslovni model. Vama je usluga besplatna, vi pratite najčešće vesti ili komentarišete sami. Juče bilo je vrlo finale Wimbledona, bilo je jako puno komentara, bilo je jako uzbudljivo, naročito među noletovim podržavalcima. A i ovi drugi su bili malo onako, bili su malo tiši ili ih nisam pratio. A to je bilo jako malo. Ne, ima i njih, ne brinite. Ali to je jedna vrlo živa zajednica. A kako oni otkriju milion dnevno lažnih naloga? Ima i neki algoritam. Tako je, uz pomoć softvera. Znači, ne radi se o tome da sad neko gleda pa razmišlja, čekaj, ovaj se otvorio pre mesec dana, ima tri pratioca, on prati njih 50, da li jeste, da li nije. Kad imate tako veliki set podataka, onda različite analize možete dosta kvalitetno da radite. I Twitter već godinama tvrdi da oni u proseku imaju 5% lažnih naloga u svakom trenutku. I Musk je to vrlo dobro znao. Čak i on to spominjao i ranije, kad ja postanem vlasnik, učinit ću sve što je moguće da se potpuno eliminišu lažni nalozi. Šta bi to značilo? Pa to bi značilo da svako mora da bude verifikovan. Ne samo da vi upišete besplatnu email adresu koju ste negde drugde registrovali, isto bez ikakve provere, i stavite sličicu ili crtanog junaka ili neku pravu, nečiju tuđu, što je već možda bude ozbiljno, čima vrlo često, najmanje neprijatno. Da. Kad se pojavi neko sa vašim imenom i prezimenom, jer pazite, vi na Twitteru imate korisničko ime. Ali vi možete da stavite ono što se vidi, bilo kakvu reč, rečenicu, ime,
što prvo pada u oči. A on kad pogledate kako je korisničko ime, ja sam na primjer Vojislav Rodić. I nijedan drugi Vojislav Rodić ne može da otvori to korisničko ime. Ali neko može da otvori neku kombinaciju slova i brojeva i da stavi profilnu sliku, skine s interneta neku od mojih i stavi Vojislav Rodić, što je za mnoge već dovoljno da izazove zabunu i da pomisle da sam to ja tvitao. Znači, svega ima. Naravno, sve to ruši ugled svake društvene mreže i prirodno je da se vlasnik platforme trudi da eliminiše lažne naloge. Ima ih isto tako i na Facebooku, i na Instagramu, i na LinkedInu. Posebno što oni mogu biti i botovi. Mogu biti deo raznih kampanja. Jeste, kampanja. Političkih, ekonomskih, svejedno. Znači, mi smo ovdje najčešće, kad kažemo bot, mislimo na političke botove. I to najčešće na ljude, ličnost, ali sa lažnim identitetom. Isto to važi i za one koji će da krenu negativnu akciju o nekom proizvodu, a bilo je tih akcija, sećate se onog jednog hleba. Odjedan put ispade najgori na svetu i tako dalje. Što je bila koordinisana akcija. Imate influencere koji imaju veliki, to su, da kažemo, pravi. Koji imaju pratioce. Dobro se snalaze sa tehnologijama, da kažemo i da su pismeni na način na koji je to prilagođen tim mrežama. Veliki broj pratilaca, od kojih su neki dirigovani, a ostali su, zato što im je to zanimljivo, i takve ljude angažujete za neku akciju. Bilo neka promocija, a pojavio se čuveni keks, više nije sladak, nego je slan. Ja, pošto ih većinu znam, čim vidim da je troje četvoro počelo da komentariše, a rekao, znači, proizvođač keksa je platio kampanju, hoće da promoviše novu vrstu, pa ćemo vidjeti šta će da bude. E sad, šta je drugi problem? Vrlo dobro je Musk znao za to. Ono što se manje spominje, prilikom ovako velike transakcije, čak i prilikom mnogo manjih, svako ko kupuje bilo koju firmu, će da sprovede ono što se zove due diligence analiza. Yes, dubinska analiza, odnosno svih završnih računa, troškova. Znači, jedno je šta je na vrednost na berzi i šta se misli o toj kompaniji, a onda oni kaže, ok, sad ćemo mi pre konačne ponude da pošaljemo naše stručnjake, ekonomske, organizacione, kako funkcionišu vaši procesi, koliko je te sve zasnovano, pa ćemo mi da vam damo ponudu. Musk je to jednostavno odbacio, prešao preko toga. Nije to uradio pre nego što je dao ti ponudu od 44. Pa verovao ljudima. Pa pazite, ali to je tako neuobičajeno. Da se toga odreknete. Šta je još neuobičajeno? Kad je on skupljao, kad je pravio svoju finansijsku konstrukciju, kako se došlo do 44 milijarde dolara? On je počeo da kupuje sve više akcije. On je sad već jedan od najvećih akcionara, negde, mislim, 16%. U stvari, kad je stigao do 9%, onda su menadžment Twittera i upravni odbor, koji su bili jako neraspoloženi da on postane uticajan, a kamoli jedini vlasnik. Da, i zaposleni. I mnogo zaposlenih. Političke opcije, uslovno govoreći leva i desna i demokratske i republikanske, pričamo o Americi u izborne godine. Vrlo važno, iako ovo nisu izbori za predsjednika, ovo su midterms na polovini, gde može lako da se preokrene situacija. I da demokrati izgube kongres. To su sadašnje prognoze. Ali koliko god je novembar blizu, toliko i daleko. Koliko još ratova i epidemija može da bude do tada, pa da se preokrene raspoloženje, sjetimo se šta je bilo 20. godine. Kad je on onda sklapao konstrukciju finansijsku, znači ne znači to što on ima na papiru 210 milijardi, odnosno ima je početkom godine. Pa je onda izgubio, procenjuje se 62 milijarde, u smislu smanjene vrednosti akcija svih njegovih firmi. I uopšte svi ovi tehnološki, ja ih zovem tehnološki baroni, Zuckerberg, Bezos, vlasnik Amazona, vlasnici, a prvenstveno tehnoloških firmi, su u prvom polugođu izgubili vrednost oko 1200 milijardi dolara, 1,2 trilijona. Svako je tu, znači, Musk je izgubio 62 milijarde. To je sada na kraju polugođa. Situacija u aprilu nije bila toliko loša. To je počelo i pre sukoba u Ukrajini, pogoršanje ekonomske situacije, a onda je se naglo ubrzalo. Znači, tada je, na primjer, akcije Tesla su bile 1000 dolara. Sada su 750. A, hoćete da kažete, on je izgubio pare i onda mu je sad 44 jedan put bilo mnogo. E sad, da li on neće da kupi? Ili sad pokušava da smanje? S druge strane,
upravni odbor Twittera je sada u izvesnom procepu, jer ostali akcionari mogu da kažu, imali ste ponudu toliko i toliko, ima da je branite. Nećemo mi sada spuštamo scenu. Mi sada držimo akcije, nisam ih proda kad su bile toliko, sad su ovoliko, a držim ih zato što se nadam da ćete da realizujete dogovor. I tu se sada ili da bude dugotrajni sudski proces, gde opet nije jasno šta to znači da ga neko natera da mora da kupi. Tih situacija u suštini nije bilo. Pa, zavisi kakav su papir potpisali tom prilikom. Potpisali su papir po kome on... Kao mi s Kosovom, pravno obavezujući. Otprilike pravno obavezujući. Jedina jasna stavka je tu. Ako se u određenom vremenskom periodu ne realizuje transakcija, može iz raznih razloga. Naprimjer, mogla je komisija za... Antimonopolska komisija američka. Da, kaže, ne mogla da kaže, ne možete, to bi bilo na tržištu preveliko ukrupnjavanje, ali s obzirom na različitost Maskovih svih firmi i Twittera, to se neće desiti. To prolazi, da. Ali da, postoji odredba da on mora da plati, ako odustane, mora da plati milijardu dolara. A da li je ovaj razlog koji je on naveo za odustajanje, kako mu nisu dostavili lažne naloge, dovoljan da sluši taj... To može da se sazna samo na sudu. Konačno. Pa prvostepena presuda, pa drugostepena, pa konačno to može da traje godinama. Mnogi ovako nezvanično upućeni kažu da su to slabi argumenti. Pogotovo što on kaže, ja mislim da tu ima 20% lažnih naloga. A ne 5. Da. Međutim, na osnovu čega on to tvrdi, pa nije rekao. A još da se vratimo na onoj nedostatak due diligence sa njegove strane, gde je neko rekao, on je zamenio strast za ljubav. On je korisnik Twittera, ima 100 miliona prativaca. Jedan od najuticanijih. Njemu je to očigledno zanimacija i možda je pomisli u jednom trenutku ja sam dovoljno bogat i utican da mogu da sebi kupim tu igračku. A s druge strane, kad je sklapao finansijsku konstrukciju, gde će biti vrednost njegovih akcija u Tesli, pa će to da bude garancija za zajem koje će dobije, a vrednost tih akcija pada. Znači, za par meseci... I ne može više dobiti zajam, kakav je mislio. Mora više akcija, a opet ima i drugih ulagača u Tesli. Znači, nije on tu 100% vlasnik, pa da tek tako može da stisne zubi i da kažemo, nema veze, uzet ću. Nije takva situacija. Ali ono što je najčudnije, finansijske institucije, investicione banke, koje je on pozvao, jednim u suštini, onako, lepim pismom, ali opet to nije analiza na osnovu vi koje dobijete, možete dobijeti milijarde dolara. Ne možete ni manje, nego banka gleda svaku cifru, svaki izveštaj. On je uspeo od ove grupacije 13 milijardi dolara, ovde ću 12 milijardi, a još 23 milijarde nije rekao kako će, a to će vam lično pokrije. I sad, mi iz naše perspektive, kada razmatramo te iznose, a onda gledamo to ponašanje, pomalo zvuči kao pijani bogataš. Ima još jedna teorija. Zvuči kao da se to dešava negde u nekoj tranzicionoj zemlji u Bugarskoj. Ili na nekoj marvenoj pijaci, pa nekome se baš sviđa ovaj konj, ma kupit ću da košta što košta. Šta je još zanimljivo? To je sad, sad se svi bave objašnjenjima i svi se najmanje zadržavaju u suštini na tome koliko ima lažnih naloga. Pitanje je sada i koja je to vrsta Twitterovog uticaja? Jedno istraživanje pokazuje 90% novinara koji koristi Twitter ga u stvari koristi da dobijaju informacije. Tu ili dobiju ideje da pišu neki svoj članak, svoju analizu ili što najgore samo odu negde pa prepišu. To se najčešće dešava. Ali kad se gleda široka populacija, pričamo o Americi, korisnika Twittera, samo 13% njih do informacije dolazi preko Twittera. Preko 30% preko Facebooka. Sad će mnogi Twitteraši ovde da kažu pa da li je to moguće. Kad svi znaju da je Twitter taj gde u stvari idu bilo špekulacije, bilo zvanične informacije. Ali setimo se... Vlada ima Twitter, političari imaju Twitter, nalog daju, ministri... Međusobno... Ti imaš Twitter? Ja sam voajer. A voajer. Znači imate nalog pa samo gledate ili... Nikad nisam nikad tweetno, a ponekad ne čitam. Sjetite se nekad, kad otvorite onu jednu novinu, najvažniju, ministarstvo, ministarstvo poslova je uputilo notu,
predsjednik je uputio telegram. A sad to sve čitate na Twitteru i sada su naslovi i u onim što se zove ozbiljne novine i u tabloidima, šta je ko juče napisao kome na Twitteru, pa šta mu je ovaj odgovorio. Pa kad je, ne znam... U Srbiji je to mnogo više mrziteljska platforma, svađalačka, nego što je svuda. Svuda. Svuda je, to toliko dominira, da je vrlo teško tu naići na konstruktivnu diskusiju. Šta tome pogoduje? Kratka forma, mogućnost anonimnosti. Znači, svi ti koji prete, svim i svačim na Twitteru, nekome, ili nekoj instituciji, ili nekom narodu, ili nekoj bilo kakvoj društvenoj grupi, kad bi se ovako našli pred njima, pa teško da bi otvorili usta. A dobro, da li Twitter vredi tih 44 milijarde? To je pitanje puno puta postavljeno. Da vi imate, jel bi dali? Ne. Ne. Ne, ali uopšte ne mogu da zamislim takve situacije. Sa tim parama možda i prvo potrošio par stotina dolara na nešto što... Dobro. Ovo su potpuno drugačije relacije i to je isto bilo pitanje da li to toliko vredi. Jedini dokaz je ako neko da tolike pare. A ono što je zanimljivo, nema drugih interesenata za Twitter. Niko se nije pojavio. Znači, nije Musk jedan od onih, pa je on ponudio veću cenu da bi eliminisao nekog drugog, na primjer Bezosa, Bill Gatesa, bilo koga iz tog kruga. Twitter je u stvari u dosta teškoj situaciji. I oni su, šta se tu dešava? Počeli su pre, pričamo nekoliko nedelja, pogađe i njih. Znači, došao je sada period kada se svi ovi problemi u realnoj ekonomiji, saobraćaju, politici, na svetskom nivou, odražavaju u digitalnoj privredi. Znači, mi smo 2020-2021. Godina, period eksplozije digitalnih usluga, velikim delom zbog epidemije, gde su u stvari, gde se koncentrisao novi kapital, novi milijarderi. Sve u tom svetu. Međutim, Twitter živi od reklama. Hoćete da kažete, usporava se ekonomija, samim tim se usporavaju i novac koji ide u oglašavanje. Tako je. Twitter ima, znači, i taj novac. Jedno vreme, mi smo stalno analizirali koliko novca prelazi iz štampanih medija, u elektronski, u digital. Odnosno baš u digitalni, i televizija je elektronski, ali danas je svaka televizija, pa ja praktično sve gledam, najčešće u stvari na YouTube. A da, ne palite televizor, da. A znam šta hoću, palim ujutru zbog lokalne prognoze. Da ponese kišobran ili ne. Sve ostalo ću da pogledam, i to su najčešće gledam, više gledam analize, diskusije, nego vesti. Sad kako ko. Zar cenu Twittera ne određuje broj korisnika koji su monetarizovani? Njih je 229 miliona. Nego koliko ima tih lažnih naloga? Ovo je mnogo važnije. Ovo pravi pare. Ja sam ubeđen da je ovo samo izgovor. Lažni nalozi. A šta je onda drugo posredi? Posredi je da je obećao 44 milijarde. Sad mu je to mnogo. On je ponudio 54,2 dolara po akciji. Sada u petak cena je, ja mislim, 36,81. 14,5 milijardi, on sad mora da više. I to mora da objasni svima onim od kojih će da pozajmi ili u raznim drugim konstrukcijama da preuzme kapital. A s druge strane, akcionari Twittera traže sada od svojih, pošto su se ponadali da su rešili problem. I nisu prodali kad su mogli, a bolje bi prošli. Ne, nisu ni imali kupca. To je njihov problem. Tako da su oni sada u situaciji gde su zaustavili zapošljavanje novih, što je za visokotehnološke firme vrlo rizičan potez. Vi ćete naći pare za opremu, za linkove, za tehnologiju, za licence. Problem su ljudi. Prvo ih dovesti, gde se obećavaju koji gradovi, a onda ih zadržati u nekom dužem vremenskom periodu. E tu sad ima jedna analiza koja kaže da je Musk svojevremeno, to je sad taj izraz kod nas nije toliko raširan, neko vam ponudi dobru platu, dobit ćete službeni auto, dobit ćete u okviru kompanije, u okviru zgrade vrtić za decu i tako dalje, i nudimo vam, na primjer, toliko i toliko akcija, stock options. Šta to znači? Ne možete vi odmah da ih prodate. On će reći, ja vam ovo dajem po pola dolara. Ali možete da prodate tek za 10 godina. Što je u tom svetu praktično, tako reći, doživotno. Da li će kompanija da izdrži do tada? E pa sad su
A ako ne iskoristite tada, ako ne otkupite po onoj ceni od pre 10 godina, onda vam to propada. I onda su neki rekli, sad je Musk bio u situaciji, ili će da proda akcije koje njemu dospevaju, njegov deo. Jer to važi kako za suvlasnike, tako i za, najčešće za rane zaposlene koji su se zaposlili na početku, i to su oni milioneri, kad slušamo, zaposleni u Google, inženjer neki, ima srednju ili višu školu, dobio ih je svoje vremeno, izdržao toliko i toliko godina, nije izgubio posao, dobro se pokazao, i odjedanput na papiru imaš toliko i toliko miliona, a ne danas. Moramo da privodimo u kraju, gospodine Rodiću. U svakom slučaju, interesantna tema. Hvala vam.